I ćao drugare, dobrodošli još jedan Kimisan vlog. Nalazimo se u mom BMW-u, BMW X3, 2006. godište. Dobijem mnogo pitanja što se tiče potrošnje ovog automobila i kakav je, da li se kvari, da li ima neke mane i šta je, zašto sam ja baš uzeo taj automobil. Zašto sam uzeo, to ćemo u nekom drugom klipu, ali najviše pitanja dobijamo što se tiče potrošnje. Potrošnja ovog automobila ima i dobru i lošu stranu. Kao i svaki automobil troši koliko sipate. Dakle, koliko možete da sipate, toliko će da potrošite. E sad, ono što je dobra strana kod ovog automobila, to je što na otvorenom troši oko nekih 6,5 do 7 litara. Dakle, to je na otvoreno. Ako treba da idete negdje na put, 6,5, 7, 7,5, maksimum 8. Maksimum 8. Doduše, meni je trošio 6,5 kad sam ga ja vozio iz Sombora. Kad sam kupio auto, kad sam vozio iz Sombora, meni je trošio 6,5 litara. Bio je na tempomatu na nekih 120-130 km. Na ta sam išao i sa tim sam dobio neku potrošnju od 6,5 litara. Ono što je loša strana je, recimo, što ako ga vozite u gradu, a ja ga pretežno vozim u gradu, je to da će da troši oko nekih 13,5 litara, pa možda i 12,5, ne znam ni ja, sve zavisi kako kad i kako ga vozite. A recimo, ja ga vozim, ja ga ne štedim, kao i svako što ne štedi BMW-a, ali ajde. Tih 13 litara, to je samo iz razloga, zato što evo imate jedan semafor, drugi semafor, pa onda vi krenete prva, pa obacite u drugu, pa do sledećeg semafora kad vam upali crveno opet, vi ste već u trećoj, i onda ono, znači evo ja zadnjih 15 minuta vozim prva, druga, treća. Ne mogu da se uskladim s ovim semaforima. I to je ono što je u principu loša strana oko potrošnje, da će ovaj auto da vam u gradu troši 13 litara. Sad, naravno, ono, ko nema pare, ne bi trebalo da uzima ovaj auto. Ovaj auto je nekako specifičan po tome što ima pogon na sva četiri, mislim, ima i ostali automobili, ali hoću da kažem, s ovom potrošnjom na sva četiri, to je po meni i okej. Sad, znam da ovi neki novi automobili troše dosta manje zbog čega, nego sad da ne bi ulazio u temu. Ti automobili imaju pritisak i oni su pod pritiskom, znači taj pritisak u motoru imaju, te barometre, ne znam ja šta, to se stavi pod pritisak i onda se dizel, to jest čestice goriva se razlažu što sitnije te čestice, kako bi se smanjila potrošnja. Što ja mislim da 2006. godine, kada je ovaj model napravljen, to jest ovaj motor napravljen, nije bilo toga. Mislim, to se da vidjeti po potrošnji. Dok, recimo, Macan ili Macan Porsche 2018-19. godište 2.0, koji je neke slične težine, troši oko 7 do 8 litara u gradu, naravno automatik i sve novija tehnologija. A BMW X3 koji ja trenutno vozim troši 13 litara, uopšte nije
nije naivno. Evo, prošlo je, stvari tačno je 5 sati, kreće policijski čas, ja ću napraviti samo jedan krug i vraćam se kući. Naravno, imam posebnu dozvolu za ono, kretanje između 17:05, ali retko kad je koristim, samo u hitnim situacijama, kad mora da se nešto odradi i po pozivu. Ali jele, da se vratimo na temu. Divno kad nema nigde nikog, taman snimo kako je grad prazan, ali kontam da će negde da me zaustavi policija, što nije problem. Ćemo krug oko Bogoslovije i vraćamo se ka kući, da ne bi se bez veze vozili. Recimo, potrošnja 13 litara nije problem ako imate da sipate, ako imate pare. Problem je ako nemate pare i ako nemate pare za održavanje ovog auta, jednostavno ne možete da sipate, ne možete, jednostavno potrošite sve pare na bitnije stvari. Potrebnije su vam hrana, odeća i sve nego da se vozate u autu koji troši 13 litara. To je apsurdno. Kao i svakom živom biću, bolje da hrana, piće, namirnice, sve te šta vam treba, odeća, nego da vozite auto koji troši 13 litara. Ja generalno za auto potrošim, to jest za auto, za gorivo, potrošim mesečno oko nekih 20.000, ali ja ne izlazim iz auta i dosta sam pokretan sa automobilom, naravno. I ne izlazim iz auta, stalno sam u njemu zbog posla i svega. A i znači mi dosta. E pa, drugari, nisam htio puno dužim priču da budem nekako i zabavan i dosadan. Jednostavno, samo sam htio da kažem koliko ovaj auto troši, pošto dosta sam pitanja dobijao na tu temu i dosta ljudi me je uživo pitalo koliko ti troši ovaj automobil, kao da li možeš da izdržiš i da li možeš da to sve podneseš, da platiš, i da li nekad ono, imaš problema da sipaš gorivo. Nemam problema sa sipanjem goriva, ali naravno da ne radim, verovatno bi imao problema i sve. Da ne dužim ja puno temu, nadam se da će vam se svidjeti ovaj video klip, a vi šerujte video, komentarišite dole, subscribeujte se na kanal, pa se vidimo u narednim klipovima.